Te noći nisam mogao da oka sklopim. Hteo sam negde da se proštam, pa sam skoknuo do Ade. E sad, razlog mog nespavanja nije bilo to što sam se po prvi put zaljubio, već gde bi je po prvi put izveo i ostavio onako dobar utisak. Jednostavno, nije bilo rešenja. Trčao sam sa biciklom, šetao po vodi, plivao po drveću, bacao vodu u kamenčiće, ali jednostavno čovek kad je zaljubljen, ne vidi da je rešenje upravo ispred njegovog velikog nosa. Klub Sirano na Adi Ciganli. Telefon za informacije 064-113-6215. Imajte i vi veliki nos da osetite prave stvari. Najbolji osjećaj u gradu. Klub Sirano. Dođite na Adu.